O ne, bolje da nisam vidjela to. Hajde, otvori. Ali tamo je kaktus. Neću da jedem kaktus. Bodljiv je. Juj. Eto, sva usta su mi u iglama zbog njega. A još ga nisam ni ugrizla. Ne kukaj, bolje jedi ga brže. Dobro je što sam skinula sve igle sa lica. Tačno, mogu skinuti sve igle sa kaktusa. To ću uraditi uz pomoć makaza. Jao, to je genijalna ideja. Nego što ste mislili, uvek mi je mozak radio kako treba. Jao, to je odvratno. Ispostavilo se da igle nisu jedini problem. Ukus je mnogo gori. Jao, fuj, Mary, kako te nije sramota? Izvinite, nisam htjela. Otvarajte sad vi. Pogledajte kakav sam lep sladoled dobila. Jedva čekam da ga probam. Stani, ne jedi ništa. Zašto? Sladoled je okrugao, a ko danas jede okruglu hranu? Ja. Tako da nećeš dobiti sladoled. Moj je. Kako ukusno. Jel tako? Pazi se sad. Da vidimo da li sladoled može da podnese topal vazduh. Pa, jel ti toplo? Naravno bih te pojela i tako, ali zla Mary mi ne dozvoljava da to uradim. Tako da ću morati da delujem ovako. Šta se desilo? Zašto se sladoled otopio? Jer je sad moj. Vidiš, kornet je trouglasti, a sav sladoled je u njemu. Baš je lep. Verujemo ti. Blago meni. A šta ti gledaš, Chelsea? Samo si ti ostala. Tako je. Blago meni. Kakvo iznenađenje. Pogledajte kakav lep sendvič. Unutra je toliko sastojaka da čak ne mogu ni da prebrojem. Ja, ukus je prelep. Sendvič se topi u ustima. A šta to kaplje? Mislim da je takičak. Jao, baš je ukusan. Moram da dobijem taj sendvič. I već znam kako. Šta hoćeš, Mary? Ja neću ništa. Vi se raspravljate, a sendvič je moj. Pogledaj šta Clarice radi sa tvojom hranom. Šta? Kako se usuđuješ? O čemu pričaš? Zapravo sendvič je moj. Vidiš, sad je trouglasti. Znači nemaš pravo da ga jedeš. Jel ti jasno? Znači hoćeš rad. U redu, bit će ti rad. Da vidimo kako ćeš sad da uživaš. Kakav ukusan sendvič. Prelep je. Jao, očigledno nešto nije u redu. U pomoć. U redu, eto ti. Pi. U flaši je taman ljuti sos. Jao, zašto mi to radiš? Više nećeš da uzimaš tuđu hranu. Devojke, ne svađajte se, ja ću biti prva. Pogledajte kakva ukusna torta. A šta ja imam? Jao, kineski rezanci. To je čudno, ali verovatno ukusno. Ja ću sigurno imati sreće. Ja sam vam rekla, imam veliku picu. Ja ću jesti prva. Stani. Vidiš, imaš bobice na torti. Okrugli su. Dakle, moje su. Daj ih ovamo. Bobice? Okrugli? Dakle, sad ćemo gledati svaku sitnicu, jel da? U redu, evo tvojih bobica, hvataj. Baš ti lepo stoji prljavština na licu. Smejte se koliko god želite, ali sad su sve bobice moje. A ja imam ukusnu kremu. I jednako ukusnu tortu. Uzgred, unutra su također bobice. Ali već sam ih pojela. Veoma ukusno. Mary, hajde sad ti. Tako je, taman sam ogladnila. I jedva čekam da probam pače svoje pice.
pače. Tako je, trouglasti su. A sve trouglasto je moje. Zato mi brzo daj moju picu. Ne, neću, moje je. Ne može. Još kako mogu. Daj mi ovamo. Rekla sam ti. To je moje. Ne, moje je. Vrati mi. Pusti. Juj. Zašto se vi svađate, a ja patim? To nije fair. Ali pizza je svakako moja. Jel ti jasno? Ne zanima me čija je pizza. Ti si za sve kriva, Mary. Kako se usuđuješ? Zbog tebe sam spustila picu. Nema veze, naučit ću te ja. Eto ti. Prestani, molim te. Nadam se da će ovako biti ukusna. Juj. Potonućemo ovim rezancima. Spasite nas. U pomoć. A ko je kriv? Mary. Ona je sve slomila. Slušajte, rezanci u takvom stanju uopšte nisu loši. Sviđa mi se. Šta joj je? Jede suvi rezanci. Otvaramo poklopce na 3, 2, 1. Juhu, imala sam sreće. Dobila sam Skittles. I ja isto. Imam Huba Bubu. A ja imam šargarepu. To je vrlo čudno. Slažem se. Ja ću da počnem. Prvo treba skinuti omote. A sad ću ove žvake uhvatiti ustima. Ali raditi sve na jedan način je baš dosadno. Bacit ću ih svaki put na različiti način. Ovako. Jao, ti si pravi profesionalac, bravo. Hvala, devojke. Ali to još nije sve. Vreme je za balon. Nije smiješno, ne može sve od prve. Eto, zbog vas sam izgubila žvaku. Uj, sva je u kosi i nećete da žvačem. To je odvratno. Nema veze, i onako je bilo cool. Mary sad. Konačno, ceo dan sam maštala o Skittles'u. Dobro je što sam dobila baš to. Blago meni. Obožavam ove bombone. Tako su lepe i tako ukusne. Sad ću uraditi da svi vide kako su moje bombone lepe. Tako će svi vidjeti koliko ima bombona. Gledajte i zavidjeti mi. Usput, mnogo su ukusne. Znači, hoćeš da ti zavidimo? Kakva si ti drugarica posle toga? Znam kako da te naučim. Prestani. Jo. Ups, nisam htjela na vas, žao mi je. Nema veze, sad i mi možemo da probamo Skittles. Tako je. Bilo je čak i zabavno. Svidjelo mi se. Clarissa, imaš još celu šargarepu? Jedi je. U redu, probat ću. Slušajte, šargarepa je stvarno dobra. Sad razumem zašto je zečevi toliko vole. Jao, nešto nije u redu sa mnom. Jao, šargarepa je bila otrovana. Ja sam zli zec. Jedem sve, ne samo šargarepe. Jao, zec nas napada. Idemo? Kukavice, to je samo maska. Čudno, odakle dolazi dim? Izgleda da je ispod mog poklopca. Naravno, to su sveže vafle. A šta vi imate? Ja imam lubenicu. Ogromne. Joj, a ja imam papriku. Ni ona nije mala. Jao. Pa onda ćeš ti pačeti. Ne, molim vas. Tako je ljuta. U redu, nadam se da će sve biti u redu. To nije dovoljno. Grizi još. Jao. Hajde, još. Možda je dosta. Već mi je loše. To čak i izgleda strašno.
Ja, gorim. U pomoć. Samo nemoj nas da spališ, pazi. Izgleda da je sve mirno. Možemo da jedemo? Jo, moja vafla. To je sve zbog Clarise. Moram da te ugasim. Daj mi lubenicu. De, a šta ja da jedem? Stvarno mi je lakše. Eto, vraćam ti tvoju lubenicu. Nema ničega. A ne, ima. Super! Mogu da uživam? Eto, samo sam ja ostala bez ičega. Odakle početi? Prvo ću staviti kuglu sladoleda u blender i dodati omiljenu čokoladu KitKat. Ukusno. Danas imam japansko raspoloženje, tako da ću dodati malo soja sosa ili malo više. Odlično, mešam to sve. Super. Dalje to sve sipam u kornet i ukrašavam malim kolačima. Lepota. Ovaj sladoled izgleda jako slatko. S njim smo završili i idemo dalje. Sad ću spremiti drugi sladoled. Stavljam kuglu u blender i dodajem ljute papričice. Dobro, i malo slatkog meda ću staviti. Zatim zatvaram poklopac i uključujem aparat. Gotovo. Jao, kakav miris. Sipam to u aparat. Punim kornet. I dodajem malo strašnih ukrasa. Gumene oči. Odlično se slažu sa žutim sladoledom. To je to. Završila sam. Probajte, deco. Wow, imate tako lepe sladolede. Jane, probaj svoj. Moje omiljene gumene oči. Jau, zagrsnula sam se. Izvini. Odlično, hvataš. Sad ću probati sladoled. Mamice! Kako peče? Ne mogu, to je previše ljuto. O, ne! Oho, vidim našu kuću od gore. Dosta mi je. Mary, sad ti, hajde. Rado ću probati svoj kornet. Izgleda čudno, ali probat ću ga. Ukus je čudan, ali može se jesti. Sad će biti još sladoleda. Stavit ću kuglu sladoleda od vanile i dodati nagetse. Ovdje nedostaje samo Oreo. Nadam se da će se devojkama dopasti. Ja obožavam Oreo. Mešam to sve. Jao, kako glasno. Sipam. Punim kornet. I dodajem pomfrit. Gotovo, prvi sladoled je spreman, idemo dalje. A sada želim da stavim kuglu čokoladnog sladoleda. Sa njim će se odlično slagati suši. Jutro sam ih spremila. I na kraju malo jagoda. Da, to je to. Sad ću to sve promešati. Izgleda dobro. Ovaj put ću za ukras koristiti čokoladne mrvice. Baš su ukusne. O da, pogledajte kako lepo izgleda. Završila sam. Devojke, sladolede izgledaju neobično, ali nadam se da će vam se ipak dopasti ukus. Jane, probaj. Ukusno. Osjećam čokoladu. Samo što nešto nije u redu sa njim, ali sve u svemu nije loše. Mary, skloni ruke. Dobro, moj će biti 100 puta ukusniji. Jo, što je to? Pomfrit? Sviđa mi se. Sladoled je malo čudan, ali može se jesti. Hoće li biti još nešto? La la la.
Odlično sam raspoložena. Spremit ću sladoled od vanile i slanih krastavca. Sama sam ih solila. Otvori se. Nadam se da je tog dovoljno. Nisam ni sama još probala. Ni loše, ali soli ipak previše. Nema veze. Mešam. Sipam u aparat. Punim kornet. I ukrašavam belim lukom. Ovaj sladoled će uplašiti svakog vampira. Fuj. Gotovo. Idemo dalje. A sad mi treba kugla sladoleda od vanile. Pravu metu. Nisam uzalud bila toliko godina u košarkaškom timu. I želim još da stavim slatke krofne. O, kako su lepe. Potapam jednu krofnu i mešam to sve. Zatim punim kornet sa sladoledom. I dodajem šarene konfete. O da, lepota. Probajte, deco. Mogu ja. Jupi, prva sam. Sad ću probati. Izgleda sjajno. A kakav je ukus? Wow, ekstra. Što? Pogledaj mi usne. To je baš zabavno. Ne mogu više da gledam tvoje zadovoljno lice. Što? Fuj, to je beli luk. Užasno. Kako da jedem to? Ne mogu, to je odvratno. Zašto Mary imala sreća, a ja ne? To nije fair. Mary, kako ti se sviđa moj da? Jeli? Malo su stavili belog luka, zar ne? A već sam pripremila kašiku za sladoled. Treba mi kugla sladoleda i smrdljivi sir. O da, mešam to sve. Šta je ispalo? Fuj, smrdi kao iz kante za smeće. Sipam u aparat, punim kornet i dodajem ukusne crve. Izgleda da im se dopao moj sladoled. Idemo dalje. Ovaj put uzimam Skittles sladoled. Gotovo. Šta dalje? Tačno, kiseli džem. Probat ću. Joj, kako kiselo. Mislim da će savršeno dopuniti slatkoću sladoleda. Mešam, punim kornet i ukrašavam naravno Skittles bombonama. To je to. Devojke, takav sladoled još sigurno niste probali. Mary, ti si prva. Baš me zanima tvoja reakcija. Kako slatko i ukusno. Pogledajte moj jezik. Poješće sve do kraja. Sad ja? Šta je to? Jesu li ga podigli sa zemlje? Zašto su crni na njemu? Joj, ne mogu. Živi su. Fuj, to je odvratno. Osjećam kako se kreću mojim ustima. Gotovo. Ne mogu više. Okej. Poješću posljednje. Bije. Nije mi dobro. Sad su mi crvi u stomaku. Ne. Meni se peva i pleše, ali moram da spremam sladoled za devojke. Kugla sladoleda ide u blender. Mislim da sens također neće biti suvišan. Stavit ću što više, a ništa mi nije žao za devojke. Mešam to sve. Da, gotovo. Zatim sipam u aparat. Jo, čekajte. A, gde su konfete? Ne može bez njih. Tačno mogu uzeti pseću hranu našeg psa Leo. Punim kornet i dodajem pseću hranu umjesto konfeta. Odličan sladoled. Idemo dalje. Želim da napravim čokoladni sladoled. Kako je lijep. Stavit ću ga što više. Mislim da čokolade ipak nije dovoljno. Malo čokoladnog sirupa sigurno neće škoditi. Lepota. Uključujem. Gotovo. Pojela bih i sama takav sladoled, ali ne smijem. Ovaj sladoled ću ukrasiti nečim lepim. Recimo bombonama i M&M's. Gotovo. Trudila sam se. Hajde, papir, kamen, makaze. Odlično, pobedila sam. Biram ovaj kornet.
izgleda čudno. Je li to pseća hrana? Jane, hoćeš? Ju, kako odvratno. Mary, a možeš da polaješ malo? Kao kuće? Jao, izgleda da Mary nije dobro. Jane, prestani da se smiješ. Probaj svoj sladoled. Vrlo rado. Sigurna sam da će moj sladoled biti lep. Ja sam rekla, prelep je. Najbolji sladoled za danas. Mary, nemoj me tako gledati. Biće još sladoleda, devojke. Ovaj će biti poseban. Dodat ću malo smrdljive ribe i brokolija. Fuj. Mešam to sve. Gotovo. Sipam u aparat. Punim kornet i ukrašavam slatkim konfetama. Idemo dalje. A ovaj sladoled će biti sa morskim kupusom. Sve genijalno i jednostavno. Mešam. Mislim da je dovoljno. Sipam u aparat. Punim kornet i dodajem čokoladne bombone kao ukras. Izgleda privlačno. Probajte brže dok se ne istopi. Devojke, ko će početi? Mary? Hajde ti. Nadam se da će mi se svidjeti. Ju, kako smrdi. Sklonit ću sve suvišno i probati samo sladoled. Fuj, ukusni, ništa bolje od mirisa. Šta se smiješ, Jane? Jao, tačno, žvaka. Gledaj kakav veliki balon. Ups, pukao je. Ne vidim ništa. Mary, tako si smiješna. Jane, a kakav ti sladoled imaš? Sad ću probati, ali malo se plašim. Wow, izgleda sjajno. Moje omiljene čokoladne bombone. Bila je ukusna. Šta je to? Šta su stavili u moj kornet? Kakav užas. Fuj. Posljednja porcija sladoleda. Stavit ću kuglu lepog kremastog sladoleda u blender. I luk. Da, želim da sladoled bude sa lukom. I nutellu ću dodati. Što da ne? Uključujem blender. I čekam. Mislim da je spremno. Joj, miris nije nešto. Punim kornet. I ukrašavam žele medvedićima. Gotovo. Savršen kornet. Idemo dalje. A sad ću uzeti voćni sladoled. Stavljam ga u blender. Šta dodati? Ovo ili ovo? Ili možda da, ovo. Sipam kolu. To mora biti ukusno. Pa i kečap ću dodati. Neću mnogo, ne brinite. Pokrećem blender. Gotovo. Punim kornet. A za ukras će biti marshmallow, da. I stavit ću malo pilećih prstiju. Ajoj, kako slatko. Devojke, probajte. Devojke, jedva čekam da vidim vašu reakciju. Hajde, probajte. Mary, čekaj, ovaj put je Jane prva. Wow, kako lepo. Šta to tako smrdi? Dobro, poješću prvo bombone. Ukusne su. A sad ću probati sladoled. Jao, tu je toliko luka da mi se plače. Mrzim luk. Ko je smislio da ga stavi? Jao, sladoled želi da izaći iz mene. Mary, pozdrav od sladoleda. Jao, kakav odvratan pozdrav. Nadam se da će moj sladoled biti bolji. Šta je to? Nečiji prsti? Joj, izgleda da je i moj sladoled ružan. Dobro, moram ga probati da bih saznala. Joj, užasno. Hvala ti, Jane, na pomoći. Znate šta me čeka u mom sefu? Čudno, prazan je. Gdje je ova kaka? Buba švaba, na meni je. Uzi po meni, skinite je sa mene. Ma daj, vidi, nije toliko strašna. Rekla bih čak da je i slatka. Znaš li šta ćeš morati da uradiš sa njom? Ne, neću. Pogledajte kako je gadna. Povratit ću. What? Dok ti razmišljaš, ja ću se pobrinuti za svoj sef.
Op, imala sam sreće. Pogledajte kakav veliki Oreo kolač sam dobila. Super! A šta mene čeka? Jao, kakav lep, neobičan čarobni štapić. Ostaje samo da saznam šta može da radi. Kako cool! Uz pomoć njega mogu učiniti da sve visite u vazduhu. Ovo je sjajna atrakcija. Ne, to uopšte nije cool. Nemoj više to da radiš. Igraj se sa tvojim štapićem, a ja ću se igrati sa mojim ogromnim kolačem. Mogu li ja da odgrizem? Ne, ja ću ga pojesti. Previše je ukusan. Jel tako? Nema veze. Već sam smislila podmukli plan osvete. Šta ćeš reći kad pronađeš buba švabu na svom kolaču? Oh no! Ništa neću reći. Jer je buba švaba baš slatka. Jel tako? Svakako ću uzeti tvoj kolač. Neka mi samo uleti u usta. Ej, kako da nije sramota? Lopov! Ostaje mi samo jedna zabava, gledajte kako se Emma snalazi sa buba švabom. Smiješno vam je, ali meni nije. Oh no! U redu, moram što brže da završim s tim. Bravo, znala sam da si hrabra. Ne, neću dozvoliti da ova buba švaba samo odleti. Evo Emma, sve jedno je moraš pojesti. Baš ti hvala, Samantha. Uj, kakva gadna stvar. Mislila sam da smo prijateljice. Čekaj, imam jednu zanimljivu ideju. Pošto moj štapić može učiniti da bilo šta leti, onda može da uradi da mi slatkiši dođu. Pogledajte koliko slatkiša ima ovdje. Ja sam najsrećnija devojka na svijetu. A više nisi. Šta ste uradili? Slomili ste mi štapić. Sad mogu da jedem samo ono što je već stiglo. Biće ti tog dovoljna. Upravo si. Biće dovoljno za sve. Ovaj put hoću ja prvo da otvorim. Izgleda da me čeka nešto prijatno. Tako je, dobila sam svoju omiljenu kolu. Jao, sad je moje kolo promučkana. Alice, hoćeš li da otvorim pravo u tebe? Ne, nemoj. Ne brini, sve je u redu. Imala sam sreće i sva kola je ostala u flaši. Dobro je, znači sada ja mogu da otvorim sve. O ne, kako su saznali šta najmanje volim od hrane? Najviše mrzim limune. Baš njih sam dobila, koji sam maksus. Blago tebi, pitam se šta je onda kod mene. Nadam se da nešto magično. Jao, to je oblak od slatkiša. To sam ranije vidjela samo u crtanima. Sklonite ruke. To se tiče svih. Neću vam dozvoliti da mi ukradete bombone. Sve su moje. Jel ste čuli? Ja nisam ni htjela, imam svoju kolu. Wow, koliko je debela kad u nju staje toliko tečnosti. Joj, muka mi je. Devojke, sklonite se. Uj, kako gadno. Kako smrti. Joj. To još nije sve. Evo nastavka. Prestani, sad ćemo se ugušiti ovdje. Kakav užas. Manje reći i više posla. Emma, zašto još ne jedeš? Jer mrzim limune. U stvari, smislila sam šta mogu da uradim sa njima. Zašto bih ih jela kad mogu napraviti ukusnu limunadu? Naivna. Jel stvarno misliš da će tvoj sok biti ukusniji od samog limuna? Sad ću vam to dokazati. Nemojte da mi zavidite. Oh no! Hey, you! Ups, bili ste u pravu. Ne mogu čak ni da progutam to. Šta to radiš? Šta smo mi krivi? Da, to je odvratno. I u oči mi je sok upao. Pitam se gdje su moje slatkiši? Oblako, zašto mi ne daješ moje slatkiše? Juhu, sad imam gomilu slatkiša. Dosta će biti za sve. Ne, to je moj oblak. Vi nemate ništa s tim. Mislim da mogu ga samo oduzeti. Ne možeš ništa. Rekla sam da je to sve moje. Pošto ste već probali Skittles, složite se da su bombone prelepe.
Šta me čeka ovog puta? Opet nešto mnogo dobro. Tako je, pogledajte kakva lepa krofna. Mogu je ne samo pojesti, već se igrati s njom. Ups, još moram da naučim da je hvatam. Pitam se gde nastaju ovi sefovi, ali sad to nije bitno. Razmišljam samo o svojoj krofni. Kako ukusno. Daj meni. Ne. Joj, ugrizla sam prst zbog tebe. Nema veze, uvek imam flaster za takav slučaj. Super, hvala puno. Pitam se šta mene čeka. Jao, to je nešto gadno. Opet nemam sreće. Mrzim pileće jaja. Pogotovo kad su sirova. Šta bih mogla da uradim sa njima? Daj da ti pomognem. Hey! Ups, izvini. Pogledaj kakva lepa jaja. Hajde, vreme da ih pojedeš. Kako ste mi dosadili? What? Pogledajte kakva beba. Sad je to moj ljubimac. Hoću i ja takvog ljubimca. Jo, zašto ja imam samo jaja? Jer pilići idu samo dobrim devojkama. U redu, hajde da vidimo šta je u mom sefu. Izgleda da je to neka bomba. What? Šta? Bomba? Moramo da se sakrivamo? U pomoć? Možda mogu da je deaktiviram? Sad ću da probam. Ups, izgleda da sam samo pogoršala stvari. Ležite svi odmah. What? Jao. Pogledajte koliko bombona. Izgleda da je to bila slatka bomba. Super. A moje pila sad ima brata u čokoladnom jetu.